Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Pošto svi znamo da dolazi zima, duga i hladna, šalim se, naravno, pošto svi znamo da treba spremati neku zimnicu, ja ću vam pokazati, odnosno mi ćemo vam pokazati danas jednu od onih jednostavnijih pogodnih za početnike, a to je pečena paprika sa belim lukom. Uživajte! Prvo ćemo oprene paprike, ovdje ima oko 1,3 kg, staviti u rernu na 250 stepeni i jedno pola sata da se ispeku. Kad se ispeku, stavit ćemo ih u kesu da odstoje neko vreme da bi ih lakše odljuštili. Tako da čujemo se malo kasnije. I evo, naše paprike su pečene, sad ćemo ih očistiti od ljuspica, peteljki i semenki i nakon toga ćemo ih iseckati i dodati ostale sastojke. Papriku smo očistili od ljuspica, sad ćemo je očistiti samo od semenke i iseckati. Evo, očistili smo paprike, ostala je poneka semenčica, ali ja ne volim da perem paprike jer mi onda izgube onaj sok i onu slast pečenih paprika, tako da ako vam ostane neka semenkica, nema veze, to će onako sve da ode, znate već gde. Tako da ćemo to skloniti, a u njih ćemo posle dodati ljute papričice po želji, mi volimo, mi ćemo staviti i ove jalapeno. Su ove jalapeno ili su one druge? Mislim da su jalapeno. Jalapeno, stavit ćemo jalapeno i peršunov list ćemo iseckati, a posle ćemo reći što dalje. Mala ispravka, nisu jalapeno, nego su habanera. A sve mu to dođe na isto, vrlo važno. Otprilike jedna glavica belog luka. Njega ćemo iseckati na listiće, znači ne sitno da se zgnječi, nego na listiće, da se lepše vidi kad bude u teglici. Sada ćemo da udarimo završnicu, znači u tiganju ili u šerpici, zavisi koliko paprika imate. Zagrejat ćemo ulje i dodati ostale ove sastojke, vidjet ćete koje, da bi pasterizovali našu papriku, znači da ne bi dodavali konzervans, nego ćemo da je prokuvamo i da sipamo vruće u teglice i pasterizujemo. Eto,
Znači sipamo ulje. Jabukovo sirće. Voda. I so. Evo, ostavit ćemo da proključa polako i onda ćemo dodavati papriku, peršun i beli luk. Pošto je paprika pečena, nema potrebe da tu nešto mnogo kuvamo, ostavit ćemo kad proključa samo par minuta, do tri minuta da proključa, što se kaže da baci ključ, i možemo da prespemo u teglice. Tako da evo je počelo da vri, znači par minuta i to je to. Naša salatica je gotova. Naše paprike su gotove, ostavila sam otprilike 5 minuta da vri, da malo vode ispari, a opet ostane dovoljno soka da možete da umačite lebac u to. Uživajte, nadam se da vam se recept svidao, da ćete nas podržati kao i uvek lajkom ili subscribe-om i da ćete nam reći svoje utiske. Pozdrav!